celu noć. Fabela. Ona mala bokalčića, znaš? To mi je normalno. I ja sam sad počela pijem gin tonik, to im baš onako leži. Ja pijem Jack ili Smirnov votku sa švepsom, e to pijem. Ja ne mogu taj švepsko. Ili medovač. Ja rakiju, ne rakiju. A viski nikada ne mogu popijem čist. Smirnov, taj, te votke, to nikad nisam pijel. Smirnov mogu. E, rekao sam, brate, da zovem ovu devojču, sam pokupio. Minu. Pa, ako zajedno je ti. Samo u nešto, daj, hoću ja, brate, ružno izgleda, hoću da sedim tu. Je li ima kesa neka, ja ću pokupiti, samo je li ima kese? Ma, ne. Ti si, Ana, poznata po kupljenju po kući. Nemoj ti previše da radiš. Volim te, Luna, znaj, mama. Anči! Da? Kaka si ti, vrednica, ej. Gde ćeš ti? Ja ne mogu vjerovati. A gde ćeš? Šta? Di ćeš? Odo do grada, doći posle, ne čujemo se. A ne zajebavaj. Pusti poruku ako treba. Ada, da li bi mogla da imaš seks ovde u Zadruzi? A molim? Nikad. Ne. Šta kažeš? Ti, Boro, da li bi mogla da imaš seks u Zadruzi? U realiti? Da. Stvarno? Majke mi, zezanje. Ali ne na silu. Ja da sam mlađi možda. Pa šta imali ljudi seks, ali znaš šta, meni nije fora da imaš seks. Tek tako. A da publici to ne prikažeš. Ako me razumeš. Da, da. Što nisi imao s macom onda? Ja nisam imao s macom seks. A gdje? Kaži ti što nisi? Ma nisi ti za macu, Boro. Ne, nije ona za mene, bebeš. Ma mislim, to ona za tebe. Ti si baš dobar dečko. Nemo, ja se sprdam to s njom. Ja ne mogu da nju samo želeo da se pomirim s njom da... Tebi treba ozbiljna djevojka neka, brate, razumiješ? Ozbilj, moje, ti kad bi upoznao moj, meni se ozbiljno. Ne, šta tebi treba? Tebi treba neka djevojka, razumeš, da ona vodi glavnu reč. Ona da vodi? Da. Ne može da vodi. Ja ne mogu se da dozvolim. Ne kažem u tom smislu, nego nekako, ne znam kako to da ti objasnim. Da vodi celu priču? Da, znaš, da te ne pusti da malo šetaš tamo vamo, nego baš da se zaljubiš i onda da ono. Pa to će se... Ali da ti bude devojka isto da se sprda kao ti, razumeš? Ne treba tebi neka... Da. E, ne možeš da gledaš to, ne možeš to. Ne, nego da se razumeš, sprda te i tako to. E, tako devojka ti treba. Naći ćemo neko tako. Meni su sve bile normalne devojke, bre, ozbiljne devojke. Školovale. Školovala sam. Sve, brate. Ali sad, posle ovoga, ako smo me vezivali s ovom, ljudi mi se napunio, sam ja zaljubljen u... Najtačnije mi je rekla ova nena. Kaže, delo je da si se sprdao s njom zezvorkom. E, to već možda proći. A ovo da sam ja zaljubljen u što mi je rekao ovaj... Ko mi je rekao to? Žena od Slobe. Udalo da ste vi u ozbiljne vezi, kaže, napunio. Ko kaže? Portali, kaže, pišu Bora Ljubomora na macu. Jemo da me zove. Kaže, iz Ljubomori su scene. E? Da. Kao ja na nju. Pa maca ljubavna. Pa nisu zajedno te jesu. Koji zajedno je... Dobro, dosta si ti dugo vučaš sa njom. Da, jebeš ti mene malo. Ne jebem to. Da što ste mi uvezio? Od šestog dana, ja mislim. Kad sam kao ja da govoriš. Pa nije, sad ću ti kažem. Posle desetog dana tamo. Ja sam mišla da si ti malo za ljubiš. Ne, majke mi. Šta, na tebe ti tako delovalo? Ne, bre, ovde. Ja sam mislila da sam... Pa nisam. Moji koji me ljudi znaju, znaju da nisam. Stvarno ti kažem. Ko me ne zna, može i delo je tako. A opalio bi, brate. Nju. Viš, s čim te ovako vratiš? Pa, sad ti kažem u kom smislu. Kao bi, znači, proveru. Moram biti znati da li je naš. Šta? Zdrava je to. Da li je zdrava? Jer ja retko kad stavljam... Ono. Kondom? Da, i onda... Ne snimaju to priča, je slobno. Dalje ne snimaju. Pipnuo sam je dole. Ne smrdi, majke mi nije ništa smrdala, ne biti za to, ali... Ne mogu ovde, ona je tri puta skakala. Skakala na tebe, je? Da, uzela. Sve, ja nisam teo. Kako skače, a ti skače? Ajde, na tebe, molim teško. A molite da je... Pipnula na mene, ja nju pipnuo sam je, znaš. Nismo se poljubili nijednom u stanu. Na blici ja smo, a? Je li ovako uzela skroz ili prst? Jest. Tamo vamo, a gde to? Svuda, gde god u krevetu. Pa vidjela, kaže, vidjela se na TV-u. Miljković, kaže, kad je stražario celu noć. Pustili nas tamo na ekran, kaže. Dobro. A gde ste bili u izolaciji, ja? Ali ja pola stvari ne znam, ja zaspim, ona me pipa. Zaspiš, ona te pipa? Da, kaže, Miljković, ti spaš, ona ga... Ne sve, pa kako ti ne osjećaš kad ona pipa, ti? Pa, u polu snu. Kad se digne? Uvek. I kad spavaš? Pa, jutro, sam kad sam da. Ne mogu da ga obuzdaš. Ne možeš da ga obuzdaš? Ne. Ovo je pačno. Pa šta da lažem?
No, ja isto tako. Ali znam koji ću sada da... Koji? Dobar. A, zaljubila ste se. Ne. Dobro, koja ti se sviđa? Pa, nema mi se sviđa, znam s kojim ću se zezam. Pa, s kim ćeš se zezam? S njenom? Ma, debre, njenom sam prepustio ovom. A koga? Pa malo s Anđelom, malo s tobom ću se zezam. Ne da se vatom, ako se zezam da je palim. Anđela kaže, oću ja s tobom, da se spredam. Ajde. Samo malo da dođe sebi. Pa najbolji zepanci. S Anđelom ću ne vrati. Da priniš ovom. Malo da je dignem u nebese. Čekaj, bacimo, sad će doći. Ajde sam. Tiririririm, dim, dim. Tu smo, ne idemo mi nigde. Da, da. Dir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 im. Daj mi ruku da se tebe tako vidjela baš. Koliko ne, toliko ne. Kada mi